Pre nego što nastavimo sa programom današnje tribine, zahvalit ćemo se onima uz pomoć kojih se ovaj projekat i realizuje. Narodna skupština Republike Srbije, kabinet predsednice. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja. Ministarstvo bez portfelja, zaduženo za demografiju i populacijanu politiku. Kancelarija za ljudska i manjinska prava. I Pošta Srbije. Projekat Žene žive i na selu počeo je simbolično 8. marta na Međunarodni dan žena. Kada govorimo o ženama sa sela, ne možemo da ne primetimo da je u pitanju jedna marginalizowana društvena grupa kojoj se ne posvećuje dovoljno pažnje. Njihov doprinos razvoju ruralnih sredina je ogroman, ali slabo primećen. Kroz seriju tribine i razgovora pre svega sa samim ženama iz ruralnih sredina, mi želimo da skrenemo pažnju medija, državnih institucija, ali i društva u celini, da žene zaista žive i na selu i da zavređuju jednaku pažnju, podršku i šanse kao i žene iz urbanijih sredina. Takođe, važna stavka ove kampanje je motivisanje žena iz ruralnih sredina da redovno odlaze na preventivne zdravstvene preglede kroz konstruktivne razgovore sa lekarima i specijalistima iz različitih oblasti. Tribina u Novom Žedniku prva je od predviđenih 8 tribina u ovoj godini. E, a sada je na redu naša panel diskusija i ja ću se ovim divnim damama pridružiti. Za početak bi red bilo da predstavim ove divne dame. Pored mene je Angelina Vilus, vlasnica poljoprivrednog gazdinstva. Angelina, hvala vam što ste došli, dobro nam došli. Do nje je Suzana Nikolić, direktorica osnovne škole, dobrodošli. Slavica Bijelić, učiteljica. I gospođa Dakić, penzionerka. Ja ću krenuti redom, a sasvim... Kažem, krenut ćemo redom, a sasvim slučajno nam je prva po redu jedna gazdarica. Angelina, vaša životna... Da, prava gazdarica. Vaša životna priča je baš onako inspirativna i zanimljiva. Vi ste odrasli u Starom Žedniku, u porodici koja se bavila i dalje se bavi poljoprivredom. Završili ste srednju školu, nakon toga upisujete Tehnološki fakultet u Novom Sadu. Ostaje samo diplomski rad, koji, ako se ne varam, je i napisan. Šta se dešava? Svašta. Ovako, prvo na treću, upisala sam, posle završetka srednje škole, upisala sam fakultet u Novom Sadu, tehnološki, sa željom da budem jednog dana proizvođač vina, vinar. To mi inspirisala ekskurzije u Mađarsku, jako smo često išli sa školom u Mađarsku i tu smo bili u posetama mnogim vinarijama. I ništa, upisala sam u tehnološki fakultet. Na trećoj godini ostajem trudna sa prvim detetom. Uz podršku roditelja i supruga ne odustajem od fakulteta. Odslušala sam i četvrtu i petu godinu, tako što sam putovala iz Novog Žednika do Novog Sada svaki dan. I položila sam sve ispite. Kada sam bila absolvent, kupili smo kuću u Novom Žedniku, da ćemo ovde ostati da radimo. Suprug mi je veterinarski tehničar i radi na terenu, znači ovo je bio njegov teren, i da bi njemu olakšali posao, mislili smo da ćemo da budemo ovde u Novom Žedniku, da živimo, da će vam biti lakše. Nakon toga sam ostala trudna sa drugim detetom, kao absolvent. Ni dalje ne odustajem, znači ostalo mi još nekih 7-8 ispita, položila sam sve ispite, napravili smo kuću, skućili se i sve super, i sad treba da diplomiram i da krenem da radim u Subotici. Prva ćerkica mi kreće u prvi razred, ja ostajem trudna sa trećim detetom. I... to je tako. I porodica i karijera i sve. I sad... znači, kad sam ostala trudna sa trećim detetom, tu sam već sasvim bila sigurna da ja kao prehrambeni tehnolog neću moći da radim, znači u svojoj struci, da putujem svaki dan za Suboticu, moju decu treba neko da čuva, babi i dede nema, baba, moja majka, ona je gazdarica na jednom drugom gazdinstvu, svekrva mi je daleko. I
tu prestaje, znači, a potrebne su nam bile još jedan prihod, znači nije dovoljna plata supruga. I tu se odlučujemo uz pomoć mojih roditelja da napravimo farmu, kupujemo tele, ovce, i to pre svih ovih subvencija, da naglasim, znači nismo ušli zbog subvencija u proizvodnju kvalitetnog priplodnog materijala. I eto, tako je krenulo to. Iz svega ovoga što sam čula, ne postoji jedan prelomni moment nego najmanje tri. Da, tu je jako puno bilo. Uglavnom, opredelili smo se da ostanemo ovde. Deca, s tim da, znači, mi deci maksimalno obezbeđujemo sve. Znači, moja deca isto tako žive, ja pretpostavljam, ovde u Novom Žedniku kao da živimo u Subotici. Možda i bolje, pošto je manja sredina, svi se poznajemo, škola, deca, znači, znaju se kao da su, mislim, svi odrastaju zajedno, mala je sredina. Divno, slušat ćemo naravno još o ovoj inspirativne priči. Suzana, vi ste završili učiteljski fakultet i ceo radni vek ste proveli u školi, prvo kao učiteljica, a trenutno ste direktorica osnovne škole u Novom Žedniku. Nekako se učiteljski posao više vezivao za žene, to ćete verovatno i potvrditi kao student na učiteljskom fakultetu, koliko je manje bilo muškaraca od žena. A šta je sa direktorskom pozicijom? Da li sam upravo ako pomislim da ipak više muškaraca bilo na poziciji direktora škole? I kako uopšte to izgleda sada kod vas u poslovnom smislu i kakva je ranija praksa bila u osnovnoj školi u Novom Žedniku? Pa je ovako, ja sam završila prvo pedagošku akademiju 1982. i odmah se zaposlila ovde u Novom Žedniku, a učiteljski fakultet sam završila vanredno 1999. uz rad i uz porodicu i decu, naravno. A što se tiče škole, osnovna škola u Novom Žedniku je do možda 77. 8. imala praksu da su uglavnom muškarci bili direktori, da bi tada došla na mesto direktora Desanka Damjanović, koja je bila direktor do 1992. treće, kada je otišla u penziju. Godinu dana nam je bio direktor muškarac, koji je sada direktor u gimnaziji, Veselin Jeftić. Zatim je ponovo došla žena, koja je bila skoro 10 godina, do 2001. da bi ponovo došao muškarac koji je bio 14 godina direktor, i nakon njegovog odlaska u penziju sam došla ja. Lepo. Znači, tu postoji neka rodna ravnopravnost, da, od nekih 70 i neki. Tako da je Žednik upoznat sa radom žena i mislim da je navikao na žene. Taj neki period od 14 godina nije bio kratak, ali bio dovoljan da vide kako izgleda i kad muškarac rukovodi školom, a kako izgleda ponovo kad rukovodi žena. E sada, na meštanima je i roditeljima da kažu šta je bilo bolje, mada mislim da to ne treba da se meri. Ne, apsolutno. Svakako ćemo ući u više detalja i u vašu priču i kako to sve izgleda iz vašeg ugla. Ostajemo u domenu prosvete, sa nama je i Slavica koja je učiteljica i to već 30 godina u prosveti. Vi ste takođe odrasli u maloj sredini, u Višnjevcu, je li tako? Kako ste se odlučili baš da budete učiteljica? Da li su vas roditelji podržavali u tom vašem izboru ili su možda imali neke druge planove za vas? Pa, odrasla sam u maloj seoskoj sredini, u Višnjevcu. Udala se i došla u ovu sredinu, isto seosku, a nakon razvoda preselila se u treću u okolini seosku sredinu takođe i da, ja sam seoska učiteljica. Ljubav prema ovom pozivu svakako je krenuo od moje učiteljice, a zatim mi je tu ljubav prenela sestra, rođena sestra, starija, koja je vaspitačica. Roditelji su me svakako bodrili u tome i mogu reći bili veoma ponosni na sestru i na mene, jer naravno taj posao je od uvek bio nešto što bi svaki roditelj u ono vreme poželeo za svoju ćerku. I radim ovaj posao već 30 godina i nisam se pokajala. Ne znam šta bi drugo ni radila. Divno, da li da je pozvuči za sada, kažem, pričat ćemo još sigurno više o tom. Gospova, vi ste nam sami rekli da ste dete iz zemljoradničke porodice.
I to ne zvuči problematično ni neobičajno, ali vi ste nešto drugačiju priču ispričali. Kako je to bilo u vaše vreme, kada ste vi upisali? Ja sam rođena 1955. godine. I tada je bilo čudno, u stvari, ja sam, nas otac imao nas tri sestre i sve nas je iškolovo. Sve smo završili, svi smo kuće napravili, svi imamo porodice. Dve sestre, ja i srednja sestra imamo unučad već u Veliko, a u vas najmlađa sestra nema. Bilo je tad čudno, bilo je teško školovati. Moj otac 13 jutara zemlje imao i on je nas i školovo, a 13 jutara je to 5-6 hektara, možda. Jel da? Tako nešto. Sa 5 hektara, nije sad to ovi što imaju na 1000 hektara. Svi smo dobili srednju školu, svi smo dobili kuće, svako je pomogao. Vaspitao nas i ponosio se sa nama. Sigurno. Bravo za tatu i baš sam tela sa osvrnem. A otac mi je umro pre 15 godina, majka mi još živa. Lepo, lepo. Da. Mislim, lepo za majku, naravno. Da, lepo za majku. Ali sam tela baš to da pitam, čak sam i sama upoznata sa ljudima sa sela i situacijom da je tri sestre u seoskom domaćinstvu, pominjete da ste imali i zemlju. Kako je sredina reagovala na to? Samo su vikali jadni Pero što ima tri ćerke. To me zanima. To sigurno. A inače sam rođena na salašu i nosila sam čizme i s tim sam išla u školu. Pa sam otišla u ekonomsku školu u Subocicu, da sam bila građanin drugog reda, jer si zemljoradnik. Svi su nam se smejali. A kaži ti meni što... Nisam u pravu. Pa da. Ne, sa Angelinom, pa to kao da si ratni zločinac. Sve te sramote reći da si zemljoradnik. Da si dete zemljoradnik. A kaži ti meni što... To je bilo sigurno tako. Šta je tata Pera govorio na te komentare? Tata Pera se samo nervirao. Mislim, žao mu je bilo. Jesi nervirao? Nije znao da odgovori komšijama? Nije mogu komšijama, ali njegov sin je mojeg oca. On je uvijek nikuda njen sin, da mu je to on sin. Pa šta ja znam, valjda je zato nama i pomagao da mi budemo sretne i da on ovima komšijama zapuši usta. To je najvažnije. A evo, ja imam sina i čerku i verujte mi, bolje imati će žensku decu za roditelje. Ima sina i čerku. Mislim da su ženska deca sigurno. Dobro, možda možemo da napravimo neku anketu na kraju tribine da čujemo što i ostali kažu. Hvala. A i vi imate dve čerke. Ja sam 12 godina bio predsjednik etičkog odbora Vojvodinske akademije i tu su transportacije dio naše odluke. Nikad se nije desilo, odnosno desilo se prije par mjeseci da je otac dao u čerki, uglavnom daju žene sinovi i žene čak daju muža. Tako da, nije ova senzibilnost samo koja treba djeće. Vjerujte, nego to je statistika suva. Bolje je to vidjeti, bolje je imati u starosti. Da, žensko da. Ja sam majka umirala u veranama od maligne bolesti. Moja sestra najstarija je to gledala, ali ja sam se pravdao. Moram da radim. Ne, ja sam imala maler, slomila sam nogu, otvoren prelom. Tad sam se dobro onako razmišljala i vidjela se. Ležala sam godinu dana u onom šipku i bez gipsa mi zarasla noga. Sad razmišljajte kako je to sporo. I čerka je ta što će i doneti kafu i devojčice moje. Moje unuka ide u medicinsku školu, ajde baku pod ruku, pa ukupatilo, pa ona manja isto. Sin, on samo viče, joj, kad ćeš da ozdraviš, kad ćeš da ozdraviš da mi suliš krompir, ili on je kuo. Pazite, on je kuo, ali kad je on sad, kad je on kuo, znate šta, tri dana pasulj, tri kupus. I kaže, slušajte, iskuva on pasulj, kaže, joj, ali sam se umorio. A to sve istine. Ali za svako pohvalu, bravo i za sin. Angelina, kad smo vas predstavljali, mi smo već pomenuli da ste vi vlasnica poljoprivrednog gazdinstva, a to naravno nije baš uobičajen slučaj. Mi imamo podatak da svega u 16% slučajeva su žene upravnice, odnosno donosioci odluka na poljoprivrednim gazdinstvima. Da se vratimo opet na priču o predrasudama, naročito u manjim sredinama, sa kakvim ste se vi predrasudama susretali i da li ste imali neku podršku, pretpostavljam da jeste? Pa
podršku imam stalno, znači, i supruga i cele moje porodice i roditelja, pa nije bilo neki predrasuda povodom toga. Znači, nema predrasuda. Ako žena radi, tu ne može da bude predrasuda, znači. Ako sam ja, mislim, kao vlasnica, pa znači ja i suprug, sve što radimo, znači mi sve radimo u dogovoru. Nisam ja sad, ja vlasnica, pa sad ja kako kažem, to je tako. Da, odnosno donosite sami odluke, da, sve nego se zajedno, sve zajedno, da. Jel to je poljoprivreda, razumete? Znači ne može da funkcioniše poljoprivreda bez dogovora ukućana, svih. Jer mora da... Pa, to se slažemo, da, apsolutno. Ne može se razlogati, nije bilo razloga. Da. Roditelj, on kad se umri, nema vremena da se svađa. A nadovezala bi se... Za konjima, ono i ono. Na Gospovinu priču. To isto što je bilo njoj, znači da je bila sramota, 2000. godine sam završila, upisala fakultet, pre toga sam išla u srednju poljoprivrednu školu i ja sam bila jedino dete iz poljoprivredne familije, čija je, su roditelji i onda uzgajali svinje, recimo, imali farmu svinja. Onda se još nije zvala farma, nego radilo se. Znači, ja sam bila jedino dete. Molim? Jeste tako nekako se zvalo. I, znači, mene je bilo sramota u početku, iskreno da vam kažem, zbog ostale dece. Nakon toga to, znači, da. E onda kada je krenulo osnaživanje te poljoprivrede, znači onda su došli i ti poljoprivrednici i oni su bili, pa, nižeg razreda ljudi. Sad kako se dolazi to, mislim, drugačija je situacija u poljoprivredi. Ne, pa znači vi ste primjer jedne lepe i dobre prakse. Tako je, a sa 5 hektara zemlje, kao nekada, što je moglo da se, znači danas je to prosto nemoguće. Znači to, ljudi sa 5 hektara zemlje, to ne sa 5, nego sa 50 ne mogu da budu konkurentni, apsolutno, sa bilo kojima ovaj proizvodom. Dobro, svako... Sigurno da ne mogu, da. Da, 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 pričati još malo i na tu temu. Suzana, hoćete vi nam objasniti koje su obaveze direktorice jedne osnovne škole, o čemu sve morate da vodite računa i kakav imate odnos sa vašim kolegama? Pa, uloga direktora, to je stvarno propisano zakonom o osnovnim sistema obrazovanja i vaspitanja, kao i statutom ustanove, jasno su definisani poslovi direktora škole. Područje rada direktora kao rukovodioca na čelu jedne velike vaspitno-obrazovne organizacije je veoma široko, a moglo bi se podeliti u dve ključne kategorije. Mislim, ja sam ovo svela na kratko, pošto tu ima stvarno jako mnogo i da ne bi ovaj sad nikoga zamarala time, a može i da se nađe na internetu uloga direktora. Nije ali što vi najviše volite. Jeste, ali ovo je kratko i vezano je isključivo za rad naše škole i sredine u kojoj se nalazimo. To je briga o administrativno-tehničkom funkcionisanju rada škole u okviru ovih poslovanja realizuje se upravni poslovi vezani za praćenje i primjenu zakona i propisa, kadrovska pitanja, zdravstvena zaštita, administrativni poslovi sa učenicima i tako dalje. Tu još naravno spadaju i finansijsko poslovanje i poslovi na održavanju objekta. Ovaj aspekt su u današnje vreme posmatrano kroz prizmu menadžerstva, tako da je direktor upravo i menadžer i lider i sve ono što moderno društvo donosi. Takođe imamo stručno pedagoško područje delovanja koje je za školu od ključnog značaja. Posao ove vrste podrazumeva planiranje, programiranje, organizovanje i uvođenje inovacija, praćenje i unapređivanje nastave, rad sa decom, sa poteškoćama, profesionalna orijentacija u 8. razredu, stručno usavršavanje nastavnika, nastavnog osoblja. U ovom smislu direktor treba da bude i vođe i lider. Takođe, naravno, direktor nije uvek isključivi nosilac poslova, ali učestvuje i koordiniše većinu poslova. Kako bi se škola razvijala, odnosno da bi učenici postizali visoko na ovaj postavljene obrazovne standarde, bitno je uključiti što veći broj nastavnika, učenika, roditelja i relevantnih činioca iz lokalne zajednice i školske uprave, što više da sarađujemo u raspravi kod donošenja strateškog plana razvoja. Dakle, naglasak je na timskom radu i saradničkom učenju. Kao i svaka seoska škola, tako i naša škola, centar dešavanja, vaspitno-obrazovni, kulturni, sportsko-rekreativni, humanitarni i svi drugi aktivnosti.
Jedna od tih je Sunčana jesen života, to je saradnja sa gerontološkim centrom koji se nalazi ovde u Žedniku. Dan iz sela, saradnja sa mesnom zajednicom, guslarske večeri, selu u pohode i sva ostala dešavanja u ovoj našoj maloj sredini koje se dešavaju tokom cele godine. A šta je sa kolegama? A sada sa kolegama, pošto smo mi jedno, što ste rekli, žensko društvo, od nas 32 člana kolektiva, imamo 10 muških članova, od toga 20 i nešto ženskih. Tako da, hteli, ne hteli, mi smo u punoj snazi i da se kolega smanjuje sa puta ili lepo? Pa ne, ipak uvažavamo se, moram da priznam da su kolege stvarno korektne u svakom pogledu, tako da uvažavaju nas kao žene i sa kolegama stvarno dosta, da evo tu i moja koleginica, iz istog smo kolektiva, tako da nije nešto sada da ih štitim, da bi ja imala zaštitu, ne iz tog razloga, ali stvarno sarađujemo lepo i nemamo taj problem muško-ženskih odnosa. No, imamo još jedan primjer dobre prakse, samo da nastavimo. Pa, eto, izvolite kod nas u školu. Slavice, vi ste ispratili generacije i generacije đaka za vašeg radnog staža. Jel možete da napravite neku paralelu između dece nekada i dece sada, naročito u seoskim sredinom? A, može da se napravi neka paralela. Mislim, 30 godina radnog iskustva je stvarno velik, dug period. I ako pogledam unazad i prisjetim se dece koja su prošla kroz moju učionicu, zaista ih ima mnogo uspešnih i veoma je lep osjećaj sresti ih nakon izvesnih godina i videti da se i oni rado sećaju perioda kada su išli u ovu školu i smatram da su oni možda odrastali, bar u mom početku, u početku moje radne karijere u nekim drugačijim okolnostima, kada su roditelji imali više vremena za njih i kada su ih možda više učili pravim vrednostima. Danas je neminovno da se promenom društva menjaju porodice, menjaju se deca, neminovno je da se menjaju i deca kada im namećemo mnoge stvari. Kao što sam rekla, roditelji manje vremena imaju za njih i verovatno to mnogo utiče. Mislim da su ih nekada roditelji više učili kako se poštuju autoriteti. Možda danas to malo izostaje, možda su deca danas previše slobodna da kažu, da pitaju, da urade šta god, a da uopšte nisu ni svesni da možda rade neke loše stvari, tako da ima razlike. A što vi mislite, ste našli pravi modus za ove nove generacije? Pa, ne znam, može. Treba direktoricu da pitam. Jako je teško, znači vreme će pokazati. Nije lako, da. Ali, naravno, podržavamo svakodalju borbu. Nadam se da sam na dobrom putu. Da, verujemo da jeste. E, to je i lepota našeg posla. Jeste. Divne stvari radite. Gospodo, vi ste već pomenuli da imate dvoje odrasle dece i pomenuli ste da imate dečaka i devojčicu. U kom duhu ste ih vaspitavali? Da li je bilo razlike u podizanju dečaka i podizanju devojčice? I da li ste uticali na njih da beže iz sela ili da možda ipak ima nečeg vrednog zbog čega treba da ostane? Imam sina starijeg. Pa nisam uticala, on je ovako za vreme one inflacije želeo ili mašinovođa ili će ostati kući, neće nikakvu drugu školu. To. I ode položio u Novom Sadu prijemni, bio 4 godine, bio u domu, a dom je kao zatvor, sponsor srešetka. I ja mislim da se on najeo hleba gradskog i šta je 15 minuta i Žednik, ima kola, on imaće lepše ovde nego u gradu. Za svakoga mislim. A ćerka je kao mama pravi bečke šnicle uveče iz inata, što za Beograd. Tamo ona je bila četvrti, a on prvi srednji. Ona ode i upiše telekomunikacije, isto dom, isto sedam u sobi, isto učenje na WC šolji, takve stvari, prošli su.
Tako da je njoj dali radi u SUP-u, Subotici. Ona može u Beogradu raditi kad god hoće, a isti posao, tamo i ovam. I u stvari ima kola i putuje. Obožava selo. Dobro, lepo, lepo. I zbog nje i zbog vas. A je li bilo razlike u vaspitavanju muškog deteta i ženskog deteta? Bila sam. Budite iskreni. Jeste. Nja je prema sinu jako stroži. Ja sam bila, pošto on jako ne mi ljubio. Čerke, nikad, nikad je nisam udarila. Mislim, nikada. I njoj se kaže što je tako, kao Jovana. Jovana je sad tako. A sin je mangur bio. Uve, imamo ti sad. Muško, pa ne mi ima. Dobro. Samo tako nastavite. A sada on ima dve čerke, starija je više na njega, a Jovana po meni je ista tetka. Jel da? O, mislim, znaju ih, idu u školu, vi im predajete, mislim da je original. Da, ovo je predivno kako se svi znaju i ono će će i reći se. Ne, stvarno, evo. Da, kao je li tako, da? Mislim, da, divno, divno. Ne, pa, znaju svi moju decu, ali znaju i unučad. I sad ja mislim, Jovana, sam mu je podigni ton, on odmah se rastoča. I on isto nikad nisam, a Milicu sam pukala kao baba. Inače se odrast, ma Milica je dobila i Varjačom i motko. A ova... Po zasluzi. A ova ne smeš je malo pogledat, odmah počnu suze ići. To je sigurno tako. A ovdje ste mama i tata, tako da, tako i moje, to je tako, da. Angelina, vi imate jedno ozbiljno gazdinstvo, rekli ste se bavite uzgojem stoke, 60 ovaca, 18 bikova, plus obrađivanje zemlje, proizvodite i hranu za životinje, kako to sve funkcioniše, kako ste podelili zaduženje za jednu osobu svako ko ne može... Proizvodnju hrane za životinje, to je sve kod... na gazdinstvu kod mojih roditelja, znači to nema deljenja gazdinstava. Mi smo onako jedna mala ispostava, kako bi ja rekla, jednog većeg gazdinstva, s tim da, znači samo je ta pomoć u hrani, u mašinama i sve ostalo, a ovo ovde u kući mi radimo sve sami, znači oko životinja. Sad oko bikova tu nema ništa posebno, to se hrani ujutru uveče, guraju se velike količine hrane, to još nije ništa mašinski odrađeno da bude puno lakše, znači sve fizički, i kondicija potrebna, a sa ovcama to je već neki malo drugačiji nivo proizvodnje. Nije ono klasično ovčarstvo kao što je nekad bilo, znači ove ovce su nam sve došli iz inostranstva, dovezli smo ih i sve imaju engleske pedigre, to su posebna vrsta životinja. I posebno radimo sa njima, posebno vodimo evidenciju, što meni, pored svega ovoga, znači odnosi opet... određenu količinu vremena. A koliko ljudi je angažovano na recimo poslovima za ovce? Na ovom svemu? Pa sam ja i suprug. Svaka vam čast. Kad su veći poslovi u pitanju, priprema hrane i to, onda se uključuju i moji roditelji, ali ovo sve ostalo, znači što se svakodnevni poslova tiče, sam ja i on. Znači on i ja, pa podeljeno je, otprilike, uglavnom isto radimo svaki dan. Kad ja nisam u mogućnosti, onda on, kad on nije u mogućnosti, onda ja i tako. Ne, vi se stvarno pravite i na pravi način se dopunjujete. Ja bih se vratila i na ono troje dece, koji ste pomenuli još u prvom pitanju. Mene sad jako zanima kako izgleda vaš dan. Evo, vaš i suprugov dan. Pa sad je već malo lakše, pošto su deca malo veća. I sad već oni mogu da ostanu i sami. Do sada je bilo jako veliki problem. Recimo, starija devojčica je pohađala baletsku školu u gradu, pa sam u Subotici, morala sam je voziti svaki dan, jer to je bila baletska škola. Tada, a mala, najmanja mi je bila još jako mala beba, tada je komšiluk dolazio do izražaja. Znači, jedna komšinica, druga komšinica, treća, mama, tata, svi ostali. Znači, svi su bili uključeni. Znači, jako teško. Ali imali ste svu podršku, što mnogo znači. A gde je u celoj priči vreme za vas? Samo za vas. Jel imate te momente u toku dana? Pa sad ovo vreme za me. Ovako. Kažem nešto. Da. Recite. Da. Znači, nema vremena. Nema vremena. Znači, ja ujutru kad ustanem, moj posao tako kreće, najčešće suprug uradi sve oko stoke. U stvari, samo oko bikova, ovce su moje. Ja spremim doručak, deci, svako jutro, znači nema nijedno, još nisu otišli u školu da nije bilo doručka, i tada krećem ja da radim, znači moj deo posla, i to je do jedno 11 sati, pola 12 završavam, tu kreće kuvanje ručka, spremanje kuće, i već jedan sat svi su kući, i sve kreće iz početka. Znači, ali to sad ja kažem spremanje kuće, to svaka žena sprema kuću, mislim i u gradu spremaju žene, ali... Neke čula sam da spremaju, naravno. Da, ali nije to samo spremanje kuće. Da, sve znamo, naročito majke. Divno, mislim, stvarno svaka čast.
Suzana, više. Jeste dali još nešto? Aj, dobro. Suzana, ja bih vas sad u suštini pitala slično pitanje koje sam pitala i Slavicu, a to se ove nekadašnje generacije đaka i sadašnje, kako to sad izgleda, odnosi se njima, odnosi se njihovim roditeljima, baš me zanima i vaše mišljenje o celoj priči, naročito zato što ste bili učiteljica. Da, ja sam bila učiteljica 33 godine, znači to je otprilike 8 generacija i 9. sam započela, pa sam ih ostavila u drugom razredu na polugodištu, što je za njih bilo jako traumatično i to su mi zamerili, tako da njim je žao što ih nisam izvela. Pa moj odnos sa njima je takav da sam već učila decu od mojih prvih generacija, njihovu decu, tako da sam bila baba učiteljica, odmah sam im to rekla, čim su prva deca došla od mojih prvih đaka, od moje prve generacije, da eto, nemam svoju unučad, ali zato imam od mojih učenika. Pa saradnje imamo tih susreta na, ne znam, 10-20 godina, čak i posle 5 godina od završetka osnovne škole, oni žele da se sastaju, da obično držimo čas i posle toga idemo negde na večeru. Oni se, ostajemo njim u lepom sećanju, mi takođe oni nama u školi, učitelju, razrednom starešini, direktoru, tako obično pozivaju. I svi su oni danas uspešni ljudi. Moja prva generacija je 75. godište. Sad ovde verovatno ima i 75. i ranije i kasnije, ali u svakom slučaju onda znate da koliko oni imaju godine i da oni već imaju decu na fakultetu. I tako da, mislim, jedna lepa saradnja. Sa te prve generacije, ja sam počela da radim sa 22 godine, roditelji su naravno bili svi stariji od mene, ali ono što smo malo pre rekli, to neko poštovanje koje su oni imali prema meni, jer ja sam bila devojka, nisam bila još ni udata, niti sam imala svoju decu, bilo je nešto što je stvarno za pamćenje. I dan danas kad se sretnemo na ulici, pošto sam ja iz Novog Žernika, poznajem sve i oni mene poznaju, tako da imam stvarno jedno poštovanje od roditelja, ali takođe i ja imam prema njima. A šta kažete za današnje roditelje i današnje deca? Pa, znate šta, mladi roditelji žele da se dokažu. I onda neki se sećaju, neki verovatno, moji vaspitni momenata koji njim se nisu dopali, pa bi sad hteli da pokažu da to može i drugačije. Ali, u stvari, kroz praksu se pokazalo da ipak se vraćamo na one stare grane i da treba da se poštuju stariji, samo zato što imaju iskustvo. I ne postoji džabe ona stara izreka da starije treba poslušati, a mlade saslušati. Upravo tako, da. Slavice, i vi ste u ovom našem lepom, prijatnom razgovoru pominjali da ste majka dvoje dece, sada već odrasla deca, isto tako ste pomenuli i da ste razvedeni 12 godina, ako se ne varam. Ipak moramo da postavimo i to pitanje razvoda u maloj sredini, da li je tu postojala neka stigmatizacija, kako je reagovala vaša familija, kako je reagovala okolina kada su čuli da se razvodite? Pa nije lako pričati o tome. Znam da nije, koliko vam je prijatno. Da. Sada već u stvari nije ni problem više koliko je bilo teško u početku. Na taj korak se svaka žena verovatno teško odluči i jedino kako je to moguće je uz podršku dece. Ja sam je imala, zaista. Imam dvoje divne dece i oni su sve to vreme stajali uz mene i jedino uz njih sam donela odluku. Stresno je, nije lako, posebno ako živite u jednoj patrijarhalnoj sredini, gde se još uvek jednim delom, ja sam to osetila na svojoj koži, od žene očekuje da treba da trpi. Onog momenta kada ja više nisam mogla da trpim, ja sam otišla i suočila sam se. I svi su bili u čudu, da. Bili su svi u čudu, verovatno zato što sam ja možda i sama doprinela tome, napravila sam veliku grešku što sam svih tih godina ćutala o svojim problemima, nisam ih iznosila, pa skoro nikome. Sve je bilo u krugu moje uže porodice
i onda je odjednom bilo jako teško doneti odluku i stati pred ljude. Posebno ako ste seoska učiteljica u mestu u kojem živite, tu sam i radim, treba stati pred roditelje. Velika je odgovornost stati pred roditelje, pričati im ili zamerati im nešto vezano za njihovu porodicu, a u stvari u meni je bio strah kako će oni to od mene primiti, da li će misliti možda ako ja nisam svoju porodicu uspela dovedem u red, kako ću nečiju. Tako da nije lako, ja sam to prevazišla i mislim da je samo vreme potrebno da se to... Znate kako, ako su vama deca u celoj priči bila najveća podrška, po meni ste odradili sjajan posao i održali ste porodicu. Jedino tako je bilo moguće, bez njihove podrške. Ajde da kažemo da ste u tom smislu imali neku zaista veoma, veoma vrednu podršku. Šta mislite da je sa ženama koji tu neprocenjivu podršku nemaju, odnosno kako izgleda život razvedene žene u jednoj maloj sredini? Teško, ako napravim paralelu kako je u početku, a kako je sada. Mislim, sada je lako. Sada imam više vremena za sebe. A teško je, teško je. Zaista je teško u maloj sredini. Ja ne znam kako je biti razvedena žena u gradu, ali... Verovatno, mislim, razvod je uvek prestresan i prevelik korak, ali... Mislim na okolinu. Ali misliš da je ne prepoznajemo u gradu. To sam htela da kažem, baš malo pre kad ste rekli, su mi ovde svi jedna da, porodica. I ljudi znaju da preteraju malo i da misle da znaju bolje nego što vi znate i da vas usmeravaju, da vas savjetuju, da se mešaju u stvari. A vi, ali pružate podršku ženama koje će se možda naći u vašoj situaciji ili koje su se našle u vašoj situaciji? Pružam, naravno. To je naravno jako da pružam, da. I veoma važno je da svaka žena, to je meni moj otac govorio, da ima svoj hleb u svojim rukama i da uzme svoj život u svoje ruke i onda... Može. Gospodo, kad smo vas predstavili, mi smo vas predstavili kao penzionerku. Ali ja mislim da je vreme da čujemo šta je to što vi radite, pošto uopšte niste jedna klasična penzionerka. Proizvodite pileće meso, bavite se proizvodnjom sira, znači veoma ste aktivni i veoma privređujete. Hoćete nam ispričati tu vašu priču? Kad je moj sin odlučio da ide u Novi Sad u školu, onda je bila, ja i moj muž zaradimo 3 marke, onda su bile marke, do 4, odemo na buvljak kupimo, a njemu 42 marke mora platiti dom. Da, baš ne znamo, da. Nosio je koja je to godina bila, 93. druga koja? Kad sam ga odvela u Novi Sad u školu, samo u posluzi bilo hleba i kisele vode. Pa da, to su te nekoj, godine inflacije. U centru, ni ne znam koje je bilo. Da. A on je, tad mi je tata dao tele, i to sam ja tele odranila. I on je nosio mleko uvek, obožavao je mleko uvek u onom vojničkom, onim rusakom. I tako je da sam počeo, tele je postalo krava, nema, mora se platiti 42 marke dom ili te izbaci iz doma. I to na vreme, i to u markama. I preko leta još. I šta sedneš, ili to ili ništa i gotovo. On kaže ili ću sad jeti kući ili neću učiti. Pa sad bira. I šta, sad idem ja logikom, pa bolje da se ja muči da mu dam lebo ruke i doviđenja, ja sam... kao majka svoj i moj pokojni suprug, odradili. Mučili se. Muka me natrela da muzem kravu ručno i da idem na posao u to doba. Ustanem 3-4, pomuzem, nosim u operaciju gore, znaš gde, istuširam se i u silosu sam ovom radila. Da, vi ste radili kao službenica. Da, blagajnik sam. Da. I tako, evo je do dan danas. Znači, napravi sin od vas preduzetnicu. Da. Još davnih dana. Uspuno piliće, isto ručno, mislim, ono čišćenja, kad 100 pilića imaš za 10 dana po 10, taman puno je platiti čišćenje pilića i plati žene, bolje njemu da dam za džeparac. Jest. I tako je bilo. A kad je ćerka otišla, evo onda sam već u Veliku imala kravu, ona je u Beogradu, onda sam na trapiste sireve. Krenula i otprilike taman za jednog studenta, jednog đaka.
Znači vi ste odškolovali da svoje dete zahvaljujući tome. Pa ne može se sa 2-4 marke plate, moraš i... Onda, odnosno dvoje dece ste odškolovali na taj način. Da. A ko su kupci vaših proizvode? Da li su tu uglavnom lokalci ovih žernika ili pa ste raširili malo mrežu? Ovaj donela sam baš pa će biti kupci. Ide za Beograd brzom poštom Maks, ide u Novi Sad. Pogodna ići. Prodam 600-700 dinara kila i... Sve samo jeste vi zadovoljni? Kako ne? Sjajno. Samo su to je mladi, mladi su za pite, mladi su sad ubacili začinska bilja. Divno, da. Sa Ulitanom, sa samom Sremuše. Ne znam, šta god stigla. Tamo Bosiljkom. Samo ne ide na slatko, ono, sa smokvama i to ne. To ne radim, samo slano. Dobro, svakako ćemo svi probati, ja da čekam, da. Divno. To je baš divno. I tako, šta je znam? Divno. To je moj posao. Sad radimo u to... zadovoljstvo, sad radim i zadovoljstvo, a još šta radim i zadovoljstvo, znači krava tele, to sve imam, ovce 20, dovljenike, nemam puno samo za sebe, nego rolujem piliće, uslužno za prijatelje, naučila sam kad sam slomila nogu. Izvinite, šta ste naučili kad ste slomili nogu? Da rolujem piliće. A, lepo. Ležala sam baš suda. Da, ono godinu dana. A sad ja odem dole kod mesara i gledam ja mesara kao vas. Gledam ja i on me častio s radom. A sa štapom sam išla i gledam ja kad on radi 6 pilića. I ja snimim situaciju i sad sama radim. Bravo. Bravo. A iz luksuza držim kosu. To obožavam ja. Svi, to bi je zadovoljstvo. Idem u zemlje, ima troje jaradi lepih. Ja tu sednem u dvorište, živim na kraju sela i tako uživam kad ti skakuću. Eto, to je vaše vreme za sebe. Divno, hvala vam puno. Angelina, sa kojim se vi preprekama susrećete kada je vođenje poljoprivrednog gazdinstva u pitanju? Da li mislite da bi se nešto moglo poboljšati? Jel imate neke dugoročne ciljeve kada je vaše gazdinstvo u pitanju? Ciljeve imamo, proširenje. Pošto ja mislim da, gospođa Gospova što je rekla, da je ona mogla da iškoluje dete pored plate i jednu kravu i, ne znam, da pravi sir i sve, ali ja mislim da danas to nemoguće. Nemoguće ni s ovih, ne znam, koliko tu što imamo ovaca i sve ostalo. Znači, ja prosto ne vidim da ćemo mi moći. Meni su toliki troškovi, znači, od, ne znam, selekcijskih službi, dobijemo 7.000 po grlu, jel tako? Ja dok ti 7.000 moram da platim osnovnu selekcijsku službu, glavnu selekcijsku službu, moram da platim poljoprivrednu savjetodavnu službu, znači, sve službe dok ja poplaćam, znači, jako malo nam ostane. To je samo kao za pomoć. A, znači, životinju, ne znam da li mogu baš svaku životinju da prodam za 200 eura, kao priplodna grla, a ne mogu. Znači, jedan od vaših predloga bi bilo smanjenje dažbina. Pa, smanjenje dažbina, znači, onda, ne znam, znači, tu bi trebalo dosta stvari da se odradi. Dosta stvari da se odradi. Prvo i osnovno, znači, da se nađe kome će se prodati sva ta jagnjad, sva ta utovljena telad, bikovi u stvari i sve ostalo. Znači, da se nađe tržište za to sve. To je prvo i osnovno, da. I onda posle tog, znači, mislim da je jako komplikovano sve. I znači, ne mora samo ovako da stane, znači, na ovo da ja vam sad kažem 2-3 stavke šta bi trebalo raditi. Jer to sve jedno drugo nadovezuje. Znači, bukvalno nadovezuje jedno drugo. Tako je, ali borba nestaje, a i ove tribine postoje između ostalog i zbog toga da se podigne svesti o tome i da vam se pomogne. Ja sam ovo jedno nabrojala, znači što mi onako sad palo na pamet, znači ta služba, znači što mi odnosi pare, mislim, razumete, meni nije problem, trebaju i drugi ljudi da žive, ali onda nemojte pričati, ljudi dobijaju 7.000 po grlu, ni ne dobijemo ih, jer nisam ni isplatila, znači prošla godina nije ni isplaćena, 2018. Do sad sam dobila redovna, znači sad nisam više. Znači, nema. I džabe meni sve ovo, i džabe moji uvozi, i džabe najskuplji ovnovi, i ne znam nija šta, i priča o tome, i mučenje, i znači, toliko radimo da mi nemamo nijedno uginuće, razumete? Znači, nema uginuće na farmi, koristimo posebne antibiotike, idemo na stručna savjetovanja u Mađarsku, znači, za korišćenje posebnog lečenja životinja. Kažem, ne radimo više ovčarstvo, kao što je bilo ovčarstvo, da je ono, čoban čuo ovce.
nego drugačije. Znači, vaši planovi su veliki, je samo podrška da bude malo veći. Da, to je puno ulaganja, a nema tržišta. I to je to. Da. Pa, sir ne proizvodimo, znači vunu ne možemo da prodamo, znači pre 2 godine smo je prodali, znači prošlogodišnja i ove godine vuna je ostala, sva vuna je ostala. Znači, proizvodimo rasu koja je izrazito mesna rasa i radimo priplodni materijal. E sad mi bi, znači, ja još nemam toliku količinu, razumete me, da bi mogla da ponudim nekoj klanici da ona može to da otkupi. Kad bude bila veća količina, onda u redu, ali ovo su još male količine, znači 60 ovaca, mala količina. Mislim, Suffolk, engleska rasa. To ćemo se dogovoriti posle. Jedno ima. Mi ćemo posle uz kafu i gospodin sir čudo da napravimo. Jedno će biti. To nije da. Problem. Joj, to ne znam za subotu, ali... Dogovorit ćemo. Evo, svakako nam se tribina bliži kraju, pa ćete moći možda nešto se dogovoriti. Mislim, nisam došla ovde da kukam, nego samo da ovaj... Treba da kažete, treba da... Problemi, život. Da. Da. Kažem, svakako smo... Jeste. Pa moglo bi se, ali ovo nisu takve rase, razumete? Ovo nije mlečna rasa, ovo je tovna rasa. I biće to sve, mislim, sigurno će biti jednog dana, ali moramo imati otkup. Znači, džabe, mi smo sad proizveli toliko jaganjaca od jedan put, kad su ljudi dali ti 7000, u stvari, ministarstvo dalo 7000 po grlu. To su se sve, sva životinja, količina, sad nebitno, ne znam koliko znate rasu, ona Ile de France, znači bela, ima 4 noge, to je to. Ona je crna. Nije problem. Ala? Nije... I u restoran smo nosili... Ajmo, samo tribinu da završimo, brza ću biti. Baš zato što... Baš zato što nam je... Da, baš zato što nam je tribina na kraju, to ću svakog od vas da pitam, koje su prednosti o koje mane života na selu iz ugla žene? Pa ne znam, znači sve zavisi... Mislim, ja ne bih nikad menjala. Žila sam u Novom Sadu, u stanu, ne bih nikad se zamenila. Znači, i uvijek sam žela da se vratim na selo. Uvijek mi je to bila želja. Pričali smo onako zajedno sa studentima i sve to, ne znam, ne bih mogla sebe da zamislim da živim u stanu. Dobro, znači... Prednosti, mane ima jako puno. Pa kao je u osnovu ratno života u gradu. Mane, recimo, i zbog dece, i zbog... Znači, nemamo... Žene, recimo, sad ja pričam kao poljoprivrednik, je li tako? Ja sam stalno kod kuće i moje deca dođu, odu, ja sam kući i prisutna sam. Ali žene koje žive na selu i koje rade u gradu, njima nije tako. Znači, oni moraju... Porodiljsko ističe kada je dete napuni godinu dana i pre nego što napuni godinu dana zahtevaju od njih da odlaze na posao, znači žene odlaze na posao, nemaju mogućnost da ostave decu. Znači ako oni nemaju ovde baku, deku, ne znam, nema obdaništa, jaslice ili moraju da voze za Suboticu. Razumete? I onda šta se dešava? Sledeće što jaslice nema. I sledeće šta se dešava u selu jeste to da zabavište, koje bi trebalo da bude preškolska ustanova, znači imamo i vaspitačicu, ne znam da li je prisutna, treba da bude preškolska ustanova, znači ona sada prima decu, znači što nije nikakvi problem, znači neću da pravim problem oko toga, ali tu se primaju i mlađa deca, zato da bi popunili broj, jer nema dece, znači jednostavno, mladi neće da ostaju na selu, znači neće da ostaju na selu, zbog toga. I to je jedan od velikih razloga. Jel mislite da je to zbog nedovoljno razvijene infrastrukture i svega ovoga o čemu pričate? Pa naravno, svega ostalo, da. A s tim sam se ja susretala, ja sam sad to već prevazišla, taj stadijum, zato sam i ostala kod kuće, verovatno da... I to je... Bravo onda za vas. Suzana, isto pitanje, prednosti i mane života na selu. Pa, što se mene lično tiče mog porodičnog života u selu, ja sam ostala upravo zbog svojih roditelja.
U selu odlučila sam se jer sam imala prilike da radim i u drugim školama u Subotici. Dobila sam stalni posao u Sonji Marinković školi, u Zmaj, ali sam se ja opredelila za Novi Žednik, zato što sam ja rođena u Novom Žedniku, zato što moji roditelji su tu žive, majka, otac mi je umro, ja sam jedinica i veoma sam vezana za roditelje i upravo sam zbog njih i ostala. Moj muž nije odavde, iz Subotičke opštine, on je iz Užičke opštine i on je došao ovde da živi u selo. Da, tako da taj period nekog blagostanja od 80. do 90. godina je bio veoma pogodan za život u selu i za vaspitanje i odrastanje moje dece. Tako da u tom periodu je meni odgovaralo da živim na selu. Ali sada selo je stvarno opustelo, vidite po broju stanovnika koji se promenio u drastičnoj meri. Ako smo mi u školi imali po dva razreda, po 30 đaka, a sad imamo 9, to nam je najmanje odeljenje, a najviše 21. Znači sa negde oko 300 i nešto došli smo na 117 đaka. Znači to je stvarno, kako da kažem, jadno, ali šta da radimo, takva je sredina. I iz tog razloga sada bi rado živela u nekoj većoj sredini, kao što je grad ili neko veće mesto, kao što je, na primjer, Čantavir, koje mnogo više pruža, jer ja sam sad mnogo slobodnija, moje deca su odrasla, zaposlena, završile su fakultete, sin jese živi sa mnom, ali nadam se da će to biti vrlo kratkog veka, jer ja nisam osoba koja vezujem decu za sebe, jer eto, ja sam bila na neki način vezana i mislim da sam bila možda isputana time, jer naravno već kad sam se udala pa nisam otišla za Užice, ostala ovde, onda je to već znak da sam bila isputana, ali ja to ne želim mojoj deci, želim da idu tamo gde je njima dobro, tako da je ćerka već svakako otišla od mene, to jest od porodice, tako se nadam da će i sin, mada verovatno to ono, sinovi su više vezani za majke, ali nije baš tako, samo eto, i onda stvarno verujem da ću jednog dana da se preselim u neki od ova dva grada, Subotica ili Užice. Ako je to što želite, neka je sa srećom. Pa, znate šta, treba malo promeniti sredinu. Ako sam smogla snage i da promenim svoje radno mesto učitelja, posle 33 godine da prihvatim ovaj posao direktora, koji ni malo nije lak i vrlo odgovoran i zahtevan, tako se nadam da ću verovatno i nešto pri kraju života da promenim. Neka je sa srećom onda. Slavice, isto pitanje i za vas, prednosti i mane života na selu. Pa, da se ne ponavljam, uglavnom se slažem sa njih dve. Što se mene lično tiče, ja takođe, isto kao i Suzana, pa negde kao da težim ka nekoj većoj sredini. I vama je to sada potrebno, nešto malo veće i šire. Jeste, ali ako gledam iz ugla učitelja, ja i dalje tvrdim da je mnogo lepše biti učitelj na selu nego u nekoj većoj gradskoj sredini. Mislim da su svi spremni to da se slože sa vama, da, da, da. Da, eto, to je. Hvala. Hvala. Gospova, isto pitanje za vas, ali pre toga hoću da čujem i o vašem sinu, pošto i vi živite i sa sinom, i sa snajom, i sa unukama. Da. Kako to funkcioniše? Znate kako to funkcioniše? Treba biti puno poštovanje i tolerancije s obe strane. Ja imam snaju 18 godina, mi se nikad nismo posvađale i nikad nijedna drugoj nije rekla jednu reč, ali ona, ja imam svoje pravila, ona ima svoje. Bravo za obe. Ja moja, ona mene poštuje, ja njeno. Znači, decu smo, živimo na spratu, odvojena struja, voda, sve, sem vode, sve. Oni imaju svoji 100 kvadrata, 127 kuće, mi dole 100. To je ono što je sad bolje, da, a šta, oni odu na posao, oni mašinovođa, znači ono 2, 3, 1, ko će čuvati decu da su u gradu, da su postanari. U to doba smo, tako je pravljena kuća da se za jedno 12, koliko možda,
13.000 evra, to gore do zidalo krov sve je bilo, tu nas je najviše struje koštao najskuplja, to je moja jedina želja bila, jer bi se sigurno posvađalo, oni se greju na struju. Zamislite 3-5. Zarad mira u kući. Nego? Struja. Prvo, jesam... Ne, pa slušajte, 3 peći na struju, da oni greju se i mi dole. Ti ćeš se grejati. Pre dok se nije ni oženio, razvojio je struju. Ne, ne. Poznana koliko bilo, da nam još isključi. A šta ovaj snaj ode u 5 sati na posao, vozi kola, vozim ja, svi mi vozimo kola, svaki ima svoje. Da si na selu, kad si na selu najbolje, lako je kad imaš kola. Za 15 minuta. Da. Ma da. A šta, on ode u 2 na posao, ona u 5, šta će deca u gradu? Ja, ne, ja sam rekao, mislim, ja ne mogu ići čuvati. Da, vi ste napravili organizaciju koja vam svima odgovara. Tako da. Prednosti ima, ne, života na selu. Pa da završavam, ovo će biti pa zanimljivo. Pa znate šta je, na selu je lepo živjeti ako se slažu u porodici. Mislim, snaje zeti tu, tu. Moraju biti pravi. Koja se ne može drugčije. Ako ću ja, kad sam ja sad polomila tu nogu i godinu dana ležala, a imala i svo u stoku, sednem i kad sam ja došla, šta ćemo deco? Ja rekao prodati, oni kažu ne. Ne prodati ništa i ništa nije prodato, šta? Dođu i sin je namirivo isto ujutru i uveče, plaćali smo ženu da mu uzde kravu, plaćala sam čoveka koji namiriva, naloži vatru, snajaka se, ja, najveći im je problem, sam im je poljoprivredni tehničar, ona i kozu muzla i ovce muzla, kad su jagnjeni prihranjivala i u 3 ustajala, svaka 3 sata ono, ti znaš kako je, ko ima taj zna. I šta sad? Znači, kod vas je glas za selo, ali se tačno zna šta ko radi. Da, od nas je tako. Bravo. I samo sad kada ima dobra kola svoja. Da, da, bravo. Pa, mislim, to ne možeš ti sad, nego da imaš svak svoje. Jasno. Ovim se završava naša tribina, ali ja sam sigurna da će biti ja. Da. I to, naravno. Ja sam Sigurna sam da će u hodniku biti još zanimljivije diskusija i ja da čekam da se i tamo družimo. Pre nego što se pozdravimo i pre nego što se zahvalimo svima vama, volala bih da čujem doktora Posovskog i kako nam je statistika pregleda. Ja sam samo hteo da malo posjetim na značaj preventivnih pregleda. Mi smo ovde imali jedan broj osoba, praktično svaka treća osoba koja je danas merila krvni pritisak imala je povišene vrednosti krvnog pritiska. Jesu to pacijenti koji se leče od hipertenzije, ali znači, o tome trebamo da vodimo računa, jesu to ozbiljni faktori rizika, hipertenzija i dijabetesna bolest apsolutno utiču kasnije na kvalitet života. Bez obzira što je ovo mala sredina, ja mislim i smatram da o tome se mora voditi računa i na taj način doprineti kvalitetu života. Eto, toliko od mene. Zahvaljujem. A vama zaista hvala što ste bili sa nama, hvala što ste bili sjajna publika, mojim divnim damama koje su bile vrlo inspirativne govornice. Žene žive i na selu je projekat koji će da se dešava i cele godine. Zapratite nas na društvenim mrežama, podržite nas, postavljajte pitanja, širite vest o ovoj zaista važnoj inicijativi. Hvala vam najlepše.